episodi. Zdravo, tetka. Nemoj, nešto sam prehlađena. Mislila sam da si efikasnija. Imam nešto na umu. Samo da ponudim da sedne našeg zajedničkog ljubavnika. Ti u isto vreme ne možeš da imaš dve devojke. A ja neću dozvoliti da moja ćerka bude druga. Druga? Da. Sa stomakom do zuba danas i sa bebom u naručju koju će sama da ljulja sutra. Ti si spavao sa tom devojkom? Igra sudbine. Večeras u 21. na Prvoj.